Železničar odbranio, Vladimir Radoča je ubacio loptu. Ćirković. Prilika za novi centaršut. Sada je velika šansa i IMT vodi. Osmi minut. Gosti imaju prednost. Nikola Vukić je strelac. Momak koji je 2004. godište savladao je Ognjena Lukića i posle prve prave šanse IMT dolazi do prednosti. Nastavljaju se problemi za Železničar. Odličan centaršut iskoristio je Nikola Vukić. Evo još jednom gledamo. Sjajno se kretao i pored nekoliko fudbalera Železničara. Ali ponovo je dobro bio postavljen Vuković. Već u ovih prvih 15 minuta vidi se koliko će biti veliko pojačanje, ali sada potencijalno opasan napad gostujućeg tima. Radoča je u šansi, Radoča i šutira. I evo prve odbrane za Ognjena Lukića. Prebacio je loptu na levo. Izlaze sada nešto više. Igrači Železničara došli su do lopte. Ovo može biti veoma neugodna prilika i za udarac. I evo prve odbrane za Miloša Gordića. Šutirao je Damjan Krajišnik. Vukić. Ponovo prilika za nešto brži napad IMT-a. Ovo je veoma dobra lopta. Nikola Kodžić. Napašće ovde Kodžić. Oštra lopta. Bio je to udarac na gol. Ali je dobro reagovao Ognjen Lukić koji je upisao drugu odbranu od početka utakmice. Delovalo je da bi mogao da... Pokušaj centar šuta. Purtić, Purtić šutira, da li je ovo ofsajd ili ne, ako nije, Železničar dolazi do izjednačenja, strelac je Stefan Hajdin. 28. minut, Železničar je došao do izjednačenja, videlo se da je ekipa pokazala reakciju nakon primljenog gola. Sada udarac sa distance i prvo odbrana Miloša Gordića. Đorđević, pokušaj centar šuta, ali dobro je skočio tamo Gordić. Ima li prostora za kontranapad, ovo delo je dosta dobro. Sada se priključuju i ostali futbaleri IMT-a. Ide tamo lopta na stranu ka Lukoviću i još jedna odbrana za Ognjena Lukića. Čekao je u prvom trenutku Miloš Luković rešenja. Ponudili su se Vladimir Radočaj i Luka Luković, koji je na kraju i šutirao. S obzirom na sistem takmičenja, Đorđević. Đorđević, on će šutirati. Ovoga puta je gađao levom nogom kapiten domaćeg tima, ali je udarac bio neprecizan. Međutim, pokušavaju fudbaleri Železničara udarcima sa distance. Na taj način su i naterali. Ostaloga baš je protiv ekipe sa Banovog brda. Početkom prethodnog meseca postigao pogodak na ovom stadionu. Još jedna šansa za domaćina. Udarac i ovo ide pored gola. Velika šansa u kojoj se našao ukrajinski napadač Jevgen Pavlov. Ali je šutirao pored gola veoma blizu. Na narednih 9 utakmica. Nije bilo faula na sredini terena. Kreće IMT u napad sa nešto većim brojem fudbalera. Levo je Stamenić koji je asistirao kod gola. Odlaže loptu. Sada je ona ubačena u kazneni prostor. Još uvek može biti neugodno. Luka Luković je uputio centaršut. Dobra je prilika. Ali je odlično reagovao Ognjen Lukić. Rekao ko ovaj momak je gol postigao Nikola Vukić, ali vrlo brzo, pa nekih 20-ak minuta kasnije, stiglo je izjednačenje nakon što je odbitak iskoristio Stefan Hajdin. Postigao na taj način ravnotežu napadač ekipe iz Pančeva.
Da vidimo šta se dogodilo. A činjenica je da je suviše lako pao Jevgen Pavlov. Svakako se ali je ipak sačuvao. Stamenić traži podršku saigrača. Dosta dugo je sa loptom i usporio se napad ekipe IMT-a. Možda prilika za udarac sa distance i to veoma dobar, ali odlična je bila i intervencija Mladena Živkovića. Ogromno iskustvo ima Živković. Radočaj, dobar je centar šut Stamenić, evo šanse za IMT, ali tražio je ovde loptu po zemlji Miloš Luković i to je nekako bilo i logično rešenje. U drugom poluvremenu definitivno IMT je bolji, opasniji, mada tako je počelo i prvo poluvreme, pa je Železničar imao spreman odgovor. U nastavku domaćin bez udarca, ovo je moglo da bude nezgodno, a sada može biti i velika greška, kakva situacija za Železničar, ali snašao se i iskupio na neki način golman Gordić. Delovalo je ovo pomalo panično. Dobro se sve završilo po goste, odavde je sve počelo. Grgić. Kreće ka golu, Grgić je dobio je dosta prostora, Grgić je pao, ovo će biti 11-terac. 11-terac za ekipu Železničara, dobio je prostor Dario Grgić i na kraju iznudio penal. Neoprezan je bio Nikola Savić, delo je da je sve to bilo unutar kaznenog prostora i evo sada velike šanse za tim iz Pančeva da dođe do preokreta. Nema dileme da se... Pavlov pogađa Pavlova, Železničar je došao do preokreta. 73. minut. Velika radost za domaćina. Iako je IMT bio opasniji u drugom poluvremenu, Pavlov pogađa i Železničar sada dolazi na korak od prve pobede na domaćem terenu u istoriji Mozart Bet Superligi. Hajdin, višak na levom krilu. Evo prostora za centar šut, nova je šansa. Malo je falilo da Železničar vrlo brzo ode i na plus dva. Malo je falilo da odmah Pazarom. Posle toga teške utakmice u Mozart Bet Superligi za klub iz Pančeva, prvo gostovanje Vojvodini, a nakon toga ovde dolazi Crvena zvezda. Potvrda da je Dimitrio Srđinović dobio žuti karton. Nismo videli šta se tačno dogodilo. Mitić je rekao da je korner, ali da li traže futbaleri Železničara penal? Moguće da je to slučaj, da li je bilo korner. Evo šta se dogodilo. Pa jeste, ovde bio neoprezan Savić. Provera je trajala veoma kratko, najkraće moguće i još jedan penal za ekipu Železničara. Ušao je početkom drugog poluvremena Grgić i sada pogodio za 3-1. Veoma blizu Železničar prve. Ovoga puta je odgovornost preuzeo Grgić i momak koji je briljirao prošle sezone u prvoj ligi Srbije sada postiže gol. Do ove utakmice Železničar je izveo 2 11-terca. Ukupno od početka sezone. U ovom trenutku zauzima Lučanska mladost. Ali Železničar se sada značajno približio napretku u Kragujevačkom Radničkom. Ovo je bila šansa utakmice u prvoj ligi Srbije. Ovo je, dakle, podsećam, prvi ikada susret ovih timova u elitnom rangu. Interesantan pokušaj.
Dobro je bila zamisao i ideja. Sa tačno 57 metara pogodio protiv Monaka. Da vidimo šansu za Železničar i još jedna odbrana Gordića. Pomenuli smo šta čeka Železničar u narednom periodu što se tiče IMT-a. Za njih će naredni rival biti Crvena zvezda. Dakle, jedan od najtežih zadataka IMT će biti domaći na toj utakmici. Evo sada prilike i za novi pogodak. Udarac koji ipak odlazi pored gola. Đorđe Šušnjar je mogao da se takođe upiše u listu strelaca, ali je bio neprecizan. Mogla je ova pobjeda da bude, dakle, i ubeđenje domaćeg tima početkom drugog poluvremena kada je Grbić ušao na teren. On je iznudio penal, kasnije iskoristio drugi 11-terac koji je Železničar dobio, a mi gledamo statistiku. Interesantno.